dobili pismo sa određenom temom, onda je osnovni red da to što imate da kažete na tu temu izgovorite za stolom, a ne da za stolom čestitate nagrađenima, a da ih samo nekoliko minuta kasnije ugovarate kako su se prodali za 1000 dinara. Kako vi nikada ne biste, to je tačno, kako vi nikada ne biste pristali na to kako je jadno i bedno bilo učestvovati u ovom zadatku. To sam ja prva čula da to neko ne znam. Pre svega bi bilo u redu da ste svoje mišljenje izneli za stolom i da ste u oči onima koji su bili vezani rekli šta mislite, a osim toga želimo da kažemo da su parovi koji su se vezivali nagrađeni jer je veliki šef želeo da pokaže da se trud uvek ceni i da nam je veoma drago što su izdržali bez obzira na to što niste vi učestvovali i što je postojala velika šansa da ne dobiju nikakvu nagradu. Dakle, nije u pitanju nikakva prodaja, već potreba velikog šefa da pokaže da se u zadruzi trud i zalaganje isplate. Tako je. Ali moramo da priznamo da to što su neki ogovarali i komentarisali nagrađenje po ćoškovima, a ne za stolom, možda i nije njihova krivica, pre bismo rekli da je Ana kriva za to. Tokom ove nedelje nijedan sastanak nije održan od početka do kraja, pa ne čudi ni što je odmah nakon čitanja prethodnog pisma raspustila za drugare. I čak nije dala reč i onima koji su imali potrebu da nešto kažu i možda reše neki svoj problem. Ovo je laž. Niko nije htio ništa da kaže. Ja sam ostala za to. Ja sam ne htio, ali ja ovo nisam dobro. Ana, u tvojoj nedelji ni jedan zadatak nije urađen, fabrika je zatvorena, hoćete da mi kaznite, kažnjavani ste, ni jedan sastanak nije